Zadovoljan sam što smo želeli da podignemo ponudu Republike Srbije i da Suboticu i sever Srbije učinimo privlačnijim za druge građane Srbije, ali i za ljude iz Mađarske, za sve one koji žele dobru uslugu, koji žele i dobar provod, imajući u vidu ove tobogane, ali koji žele da brinu o svom zdravlju. Ovde ste videli sve ove saune moguće, hamame, slane sobe, slane pećine i ostala čuda. Dakle, 15 miliona evra smo uložili u ceo kompleks i verujem da, ukoliko se to na pametan način bude koristilo, da će ovo doprineti daljem ubrzanju i skoku broja turista i napretku Subotice i Palića kao turističke destinacije. Mnogo toga smo ovde na severu Srbije učinili, uradili i hoću se zahvalim svima, ali posebno bih se zahvalio Ištvanu Pastoru, zato što bez njegove energije i onoga što je Valerija ovde radila, pritiskajući izvođače, gotovo svakodnevno, teško da bismo ikada završili. I nije to pitanje samo koliko novca date. Date vi novac, a onda tome nikada kraja nema. I ne može se završiti. Ako mislite da je lako danas uraditi neki autoput i da je to samo pitanje novca, nije.